iz velike regionalne muzičke zvezde, Jelena Krleuša je proteklih godina izrasla u najveću modnu ikonu Balkana, od koje, sudeći po tvrdnjama pojedinih inostranih blogera i portala, prepisuju i svetske zvezde. Zato će njeno učešće u našem modnom žiriju biti i više nego korisno za domaću estradu. Uživajte u strogim modnim ocenama. Jelena Krleuša komentariše najaktuelnije odevne kombinacije, ali i ono što su poznati nosili tokom protekle sezone ekskluziva. Jako nezahvalan posao, znaš. Zato što moram da komentarišem javne ličnosti, kolege. Ja sam njihov kolega, ja se bavim muzikom. A opet sa druge strane, nekako ovog svi očekuju komentar kad je reč o modi od mene, onako neki stručan, mada ja nisam stručnik, ja sam samo neko ko se modom bavi iz hobije. Doduše, izgleda jako, sudeći po Instagramu i tim nekim svetskim blogerima i tako dalje, dosta pristojno. Sudeći po Instagramu na kom je prate i pojedine svetske face, Jelena Krleuša jeste modni znalac, pa će njeni savjeti sigurno biti korisni njenim kolegama i ostalim javnim ličnostima u našoj zemlji. Opet kažem, jako je nezahvalno, jer sutra će ovo svi portali da pričaju o tome i Krleuša rekla ovo, Krleuša rekla ono, ali Krleuša može da kaže i ovo i ono, ali kaže iskreno i istinu. Ne zaboravi ime moje. Krleuša se prvo dotakla stylinga Jelene Tomašević. Pa ja volim Jelenu Tomašević, ali ona je u tom nekom modnom smislu neko ko ne ostavlja. Ona je moraš da isfejkiraš orgazam sa njom. U nečemu je Jelena Tomašević ipak dobra svojoj imenjakinji. Moram da kažem da je, na primjer, ona jedna od retkih koja zna da sakrije svoje nedostatke. A mi isti i u znaku i u podznaku. Na red je došao styling golmana Vladimira Stojkovića za suđenje sa bivšom manekenkom Bojanom Rajić. Ja kao žena fudbalera moram da budem malo tu suzdržana, jer oni svi se negde manje više taj sportski casual nose i to tako. Imala je i jasnu zamerku na izgled većine fudbalera. Fudbaleri, sve to što nose, to su ti brendovi Discworld, Dolce & Gabbana i tako, te marke, to je, oni moraju da znaju jednu veliku, po njih verovatno poražavajuću istinu, to je gej estetika, gej, to su pravili dizajneri koji su homoseksualci, tako, čak se ni homoseksualci više tako ne obraćaju. Vratili smo je na temu styling Bojane Rajić i Vladimira Stojkovića za suđenje. Nespojive dva opozita. S jedne strane Bojana, s druge strane Golban. Ona je žena koja... Ona. Od 1 do 10, ona je 10 plus 11. Lepa Brena joj je muzički idol iz detinjstva, ali ne i uzor u oblačenju. Kič je vrsta umetnosti. Kič je, ko zna da se igra sa ta tri slova i te kako, ali ko zna. Kad je reč o njoj, ona je operisana dok se. To je definitivno. I što je najstrašnije, okružuje se ljudima koji je pogrešno savjetuju, a kada se ona sama obuče, to bude još strašnije. Tako da ne znam, možda ipak bolje ovi prvi da je savjetuju. U svakom slučaju, mega zvezda, mega riba, mega zvezda, mega nivo, ona je, znači, lepa Brena, legenda, ona zaslužuje da se oblači
ne skupo, nije bitna cena, bitno je da ona kad se pojavi, ona mora da bude pojava, ona mora da pršti od stila, ona mora da se kad se pojavi da njena garderoba kaže ej, ušla je lepa, ne ušla je kineska radnja, znaš, ušla je lepa Brena, velika legenda, najveća zvezda sa ovih prostora. Da mi kupiš mile, suknjico mile. Neretko ističe da bi rado bila Brenin stilista. Pa zamisli kakav je to paradoks da budeš takva zvezda, da budeš takav potencijal, da budeš takva riba. Pazi, ona ima 55-6 godina, tako, a izgleda fenomenalno, ima super telo i da... Da toliko, posle svih onih filmova, onih spotova, onog izgleda kad je bila mega zvezdetina, da sada dozvoliš sebi da se obličeš tako, izgledaš tako i to. Ona mora do kraja života da bude tip top, jer ona ima ime, ona mora da nosi to kako treba. Ona ne može da se obliče tako, nije joj dozvoljeno, nema kredita. Prokomentarisala je i haljine koje je Lepa Brena nosila na koncertu u Rešici. Ja bih je spalila to, oduzela bih joj to ono, spalila, pa može se ljuti do sutra. Željka Joksimovića svojevremeno je nazvala jedinom većom divom od sebe. On je Željko Joksimović. On kad je i kad deluje tako kao ah vi bedni smrtnici, obratit ću vam se i učinit ću vam tu čast da vam otpeva. On to, meni se to dopada, on ima to, on u stvari nije tako, on samo deluje tako. Čini mi se kao da konstantno šeta sa kilogramima gore dole, ali nije to ništa strašno. Prešli smo na Jeleninu bivšu drugaricu, Daru Bubamaru. Kako Dara od Radojka? Dara može od Darinka. Jel' tako? Kako Dara od Radojka? Ono ti znaš možda... iz tog perioda kad je uzela to umetničko ime? Ne, ja ne znam iz tog perioda. Ja uvek znam kao Radojku. I treba stvari nazivati pravim. Stvari su uvek onakve kakve izglede. Radojka, kako izgleda, kako se zove, tako se oblači, tako se ponaša. Kao Radojka. Ona je Radojka. Ovo neće izaći na dobro. Pojasnila je šta je po njenom mišljenju loše u izgledu plavokose Novosađanke. Seka i Dara imaju istu građu. To je ta nisko težište, robusne, tako, a vole da se oblače onako kako ne bi posavetovao ni jedan modni ono, ekspert, zato što stalno pokazuju i ističu svoje nedostatke. Izgleda da joj Dara ili Radojka, kako Karleuša insistira da je zovemo, i nije naročito inspirativna za komentarisanje. Radojka je gradska riba iz Novog Sada koja je takva kakva jeste i ima tu drčnost, tu energiju, najljepša sam, najbolja sam, svi su ljubomorni, svi su zavidni, svi žive u memljivim stanovima, niko ne zna šta je Hermes, Chanel i tako dalje. Samo Hermes, da te ispravim. Niko ne zna šta je Hermes i šta je već on rekao. Jeleni smeta što Dara, koja inače živi u Parizu, nije naučila da se slovo H ne čita u francuskom jeziku. Ja sam sigurna da je Radojka u Francuskoj i tekako onako videla izloge i radnje i ulazila u nje, kupovala i tako dalje. Ali opet, kao što sam rekla, dobar ukus i dobar stil apsolutno nema veze sa novcem. Sigurna je da će joj većina koleginica zameriti na komentarima. Već si me osudio na harakiri višenedeljni i baražnu paljbu svih ovih pevačica. Mnoge će međutim iznenaditi to što se Karleuši dopao styling Seke Aleksić sa nastupa u Budvi. A na primjer ova haljina na Seke je super. Sviđa mi se. Crna haljina ne pogrešiva za nju. Crna haljina samo malo duže da je. Samo do kolena da je, ne pogrešiva. Nije dobra šminka. Crna haljina... Daj ocenu za Seku ovde. Od 1 do 10? Ovde. Ovde? Znam.
Sara Jovanović mnoge u novom spotu podsjetila na Miley Cyrus, ali ne i našu modnu komentatorku. Mršava je nekako, za tu vrstu ona, mrdanja guza mora bude mnogo veće. Ona je kao moju Atinu da sam našminkala i stavila na štikle. Styling folk dive Svetlane Cecara-Žnatović sa nastupa na Tamburica Festu u Novom Sadu prilično joj je zapao za oko. Ceca je poznata po tome da pojedinačno kada vidiš na njoj dobra ogrlica, dobar komad, dobar ovaj bustijer, ovaj kao top, dobre pantalone, dobre cipele, ali sve zajedno ne funkcioniše. Takva frizura, takva šminka, takva ogrlica, takav top sa takvim pantalonama, sve zajedno ne ide, jedan nesklad. Pojedinačno komad je odlično. Samo te gledam i ne treba mi mnogo da shvatim, nemaš pojma sa kim imaš posla. U potpunu nirvanu vratila ju je Ana Kokić, na čiji izgled je ostala ravnodušna. Ana ne može da izazove kod mene, Ana Kokić, da izazove negativni komentar. To nije dobro. Nikako. Znači, samo ljudi koji mogu da izazovu negativan komentar diraju pozitivno ili negativno. Ti moraš da... Znači, ti kada ti ne izazivaš negativan komentar, to je još gore, znaš, nego... Znaš, kad niko ne može da tebe da kaže ništa, to je katastrofa. Znači, Ana, podhitno, uradi nešto da te ispljujem u narodnoj emisiji modnog žirija, zato što malo daj krvi u svemu tome fali ta krv. Mnogo je dobro za show biznis. Jelena izgleda nije čula da je Ana Kokić za sebe nedavno rekla kako je dosadna za show biznis. Ona sama za sebe kaže. Objasniti da to ne treba da govori nikako u kamere i da treba da govori za sebe, da je najbolja, da ima najbolji stil, da je totalno pogrešno što je rekla. Ovde nije kraj. Jelena sledeće nedelje neće pljuvati Anu Kokić, ali će pred našim kamerama komentarisati stajlinge još nekih javnih ličnosti. Jednako oštro kao ove nedelje. Današnji prilog je pogledajte na sajtu.